Dobro jutro ili dobar dan, zavisi kako kome. Nedelja, lep dan. Ako već niste počeli uz Radio Televiziju Srbije, da sad počnete uz Šarenicu. Ja sam Slobodan Šarenac, a sa mnom, kao i uvek, prelepa, fantastična, najbolja Ana Babić. Joj. Dobar dan, dobar dan. Dobrodošli u nedelju i dobrodošli u Šarenicu. I ova emisija je danas emisija u kojoj se sabirava Vranjanci. Jesi razumeo? Da, Vranje nam je danas u Šarenici i prvo ćemo da igramo. Sam razumeo sve. Tako smo počeli ovu Šarenicu. Dani Vranja u Beogradu počinju sledeće nedelje, ali već su ove nedelje počeli u Šarenici. Sa nama Jelena Nedeljković iz turističke organizacije Grada Vranja. Jelena, dobrodošli. Šta je najbolje u Vranju? Najbolje u Vranju su kafane. Kafane ne treba propustiti. Prosto. Ne treba propustiti kafane koji uz našu vranjsku pesmu i tradiciju nude i naše specijalitete, specijalitete iz Vranja, kao i sve ostale sa juga Srbije. Ne treba propustiti i videti u blizini Vranja i Vranjska banja, koja ima najtopliju vodu u Evropi, čak do 110 stepeni. 110 stepeni. Pa šta da radimo na toj vodi 110 stepeni? Kad se najedete, napijete, onda u banju. Ja zaspim odmah tu u toj vodi. Šalim se. Voda je dobra za lečenje. Da me izleči, da. Videćeš. Šta leči ta voda? Reumu. Odlično. To je dobro. Jelena, šta Vranje nudi još ostatku Srbije? Ostatku Srbije imamo niz turističkih manifestacija. Neke od manifestacija su Piano Summer, Vranjski maraton, Boreni pozorišni dani i najaktuelniji su Dani Vranja u Vranju,
I oni su svake godine sve više i više posjećeniji. Dolaze nam gosti čak iz Makedonije, Bugarske i Grčke. Mi ćemo uskoro da vidimo upravo sve to, je li tako? Otprilike i ovim redom kojim je Jelena, tako i trpezu, veći deo Vranja. Vranjska pesma je na listi takođe zaštićenoj nematerijalne baštine. Je li zbog tebe Mome Ubava himna Vranja? Ili jedna od? Jedna od. Dobro. Šta da kažemo, koliko godina, imam jedno pitanje za vas. Gospodin Čeda Marković, koliko godina, da li znate, je dugo u svemu tome što se u Vranju dešava? Pogledajte, 35. 35. Tako je. Čeda Marković danas za nas, tu je sa nama u Šljenici. I upravo na pesma koju je Ana najavila. Čedo, izvolite. Zašto me budiš u zoru, Vranjanke mori Ubava? Pusti me da se naspije, Dertovi razvije. Pusti me da se naspije, Dertovi da si razvije. Da ubije. Majka me uvek molila sa svoje mleko zaklela, ostavi sine mejane i Ubave mome iz Vranje. Mejana mi uzela, Vranjanka srce ukrala. Zbog tebe mome ubava, srećan sam samo hoću da ubijem. Hvala, hvala Čedo. Čeda je jedan od poznatijih Vranjanaca.
koji je često u Beogradu. Hvala naravno i Narodnom ansamblu RTS-a i Siniši Vićintijeviću. Šareni, kako kaže pesma Meana, mi pamet uzela. Meana je tamo, ići ćemo i do Meane. Jelena, kakav je sir u Vranju? Morate da probate. Dobar. Znači, dobar. Šta se dešava s onim u Vranje, nema laganje? Pa svi mi lažemo pomalo. Ja za to znam, meni su rekli da u Vranje nema laganje. A pomalo, svi mi lažemo. Odlično. Odličan poziv je sve ovo što smo do sada videli da se dođe u Vranje. Posebno kad budemo kod onog stola s hranom, to će biti još bolje. Ali, Ana, posle nas ide emisija Znanje i Manje, nastavku naše Šarenice. Kolege iz Znanja i Manja, odmah posle Šarenice, a mi najavljamo u stvari sada tu emisiju delom, jednim insertom o siru i o kajmaku i o srećnim kozama koje sve to prave. Da bi mleko bilo vrhunskog kvaliteta, koze moraju da budu srećne, kaže mladi Miloš Todorović, vlasnik poljoprivrednog gazdinstva Srećna koza. Srećne koze žive u selu Veliki Gaj na domak Vršca u samu granicu sa Rumunijom. Iako imaju tek 30-ak godina, jedni su od najperspektivnijih proizvođača kozijeg sira kod nas. Koze se muzu dva puta dnevno, u 6 ujutru i u 6 uveče. Kada se ujutru koze pomuzu, mleko dolazi ovde, u ove sabirne centre, odnosno laktofrize, proceđuje se i tu se dalje meša, hladi prosto. Onda zatim, posle toga, ide u duplikator. E, kada uđe u duplikator, mleko kreće program pravljenja sira. Ne napuštajući tradicionalnu recepturu, Miloš i Bojana spajaju nove i neočekivane ukuse sa kozijim mlekom. Sir radimo, znači, basic, ta je klasična varijanta sira, on je baza za sve druge sireve. Onda posle njega od začina radimo sir sa sremušem, radimo sir sa zelenim biberom, pa radimo sir sa crnim tartufima, radimo sir sa borovnicom, evo sad ćemo da radimo sir sa sušenim paradajzom. Ovde se radi i kozija mocarela. Vodi se računa o ambalaži koja je jedinstvena, a Srećna koza kao poljoprivredno gazdinstvo je primer kako energija i želja da se ponudi domaći proizvod vrhunskog kvaliteta postaje sinonim za autentičnost. Nedaleko od Velikog Gaja u svoju potragu za autentičnošću pre više od 30 godina upustio se bračni par Milutin i Sonja. U malom selu u Gudurici pod Vršačkim vinogorjem proizvode danas vrhunsko kvalitetna i poznata vina. Sve je počelo sa zasadima od 2,5 hektara. Kad smo krenuli da radimo, znači 87. godine da sadimo vinograde, onda je bile su aktualne te dve sorte na ovom području ovde. To su bili italijanski i rajnski Riesling i ja sam tada to postavio. Vino se ne pije, već se u vinu uživa. Doživljaj vina je ličan, a ukoliko je jedan gutljaj zaokupio sva vaša čula, znači da je bio dobar izbor, kaže Sonja Jocić. Trudimo se da kada napravimo i hranu da to bude domaća, jer ovo jeste porodični podrum i trudimo se da to ne bude nivo nekog hotela, nego da to baš bude onako domaćinski ponuđeno. Domaća hrana uvek je ukusnija kada se kombinuje sa adekvatnim vinom. Suhomesnate proizvode i sir kao što je ovaj kozi iz naše priče kombinujte sa svetlim roze vinima, a može i belo suvo. Nastavljamo dalje sa Šarenicom. Sa mnom je moj novi najbolji prijatelj, odnosno troje ih ima u ovoj situaciji, ali Ivica je sa mnom. Ivice, prvo vam predstavite vaše saradnike. Ovako, Jovana Janković, naša glavna kuvarica, Dušan Mihajlović, slobodno možemo reći glavni konobar u restoranu. Vi ste krivi za sve ovo što vidimo ovde. Šta je glavni recept za vranjsku kuhinju, odnosno šta su one glavne stvari? Pa pazite, glavni recept je da se svako jelo kod nas pravi, što bi rekli, iz dušu smerak. Ako se ne pravi smerak, onda i ne ispadne dobro jelo. A ono što je generalno vezano za Vranje, ono što, da kažem, uvek prezentujemo kao nešto što je vranjsko, je samsa. To je prazna pita prelivena kiselim mlekom i belim lukom unutra. I ova tarana. Znači, tarana može da bude sa pilićim mesom, može da bude i bez mesa, znači, zavisno ko kako voli. A to je nešto što je baš vezano za nas. E sad, naravno, pored svega toga su tu uvek razne vrste pita, banica, pogača, ova jela koja se svuda jedu u Srbiji, punjene paprike, salme i tako, te neke druge stvari. Šta još sve vidimo ovde? Šta je ovo što sam ja malo čas rekao, su mašice? To su brdarice ili tatlije.
tatlije. To je slatko, da kažemo. To je za posle. Da, to je tako. Crvenci su isto nešto što je, da kažem, vranjsko. Evo je kamera tamo, slobodno pokažite jedno i drugo. Ja to ne smem da diram, ja se gojim od samog pogleda na ovo sve. Ivice, vi ste meandžije, je li tako? Baš tako. E sad, je li ovo najbolje sa vranjske trpeze? Gde ćeš bolje od ovo? Pa u suštini jeste. To je to? Da, da, baš tako. Kako je pogača? To je tepana. Tepana pogača. A zašto kažu da je to u stvari pogača pravljena s ljubavlju? Iako je tepana? Pa u ljubavi nekad moramo... Ko se bije, taj se voli. Baš tako. To smo isto pričali ranije zbog čega zovu tepana. Znači, svi smo mislili da ima neki poseban značaj, ali u suštini ta pogača treba dugo da se mesi. Pa ono kad kažu ranjaci, znači utepamo se od mesenja. A recite mi, šta se sad radi s njom? Seča se ili se kida? Ne, lomi se. Ona mora da se lomi. Najbolje da se, što bismo mi rekli, da se iskrši pogača. Ajde, izlomite vas troje. Iskršite to, slobodno. Iskrši pogača pa da se malo macne sa trljanicu. To je nešto kao ajvar. Ne, to vam je od ovih suvih paprika. Suve paprike sa prazilukom. Znači, one se prvo kuvaju, očiste, naseckuju sitno i istrljaju. Znači, iz tog razloga se ono i zove trljanicu. I sad svi ovi koji gledaju tamo kod kuće ovo kažu Blago Šrencu, ali ja ne smijem da gledam ovo. Ne znam što da vam kažem, ljudi, bit ćemo Radovićevi gosti u Vranju, ja vam to garantujem. Oba nismo bili. A ovo je punjena paprika. Da, da, punjena suva paprika. Pa hvala, vratit ćemo se 100% posle. Doći ćemo sigurno kod vas i uživajte tu, probajte nešto. Ivice, je li u Vranju 2 i 2, 4 ili 5 ili kako kada? Pa uglavnom 5. Dobro. Idemo sad kod onih kojima je matematika kao što je vama hrana. Bravo. Da, dok ti stigneš tamo, ja imam ovde sa mnom jednog interesantnog gospodina. Ti slobodno kreni tamo, doći ću ja do tebe, Ana. Gospodine, malo čas ste mi rekli kad sam rekao u Vranje nema laganje. Vi ste dodali nešto, a to sad imate priliku da kažete, gleda vas 1,5 milijuna ljudi, samo uopšte nemojte se brinete. A to je šta? U Vranje nema laganje. 100 kile svinja, 200 kila masta. 200 kila masta, čvašci? Baška. Baška, dobro. Divno. Slušajte, nije bio tamo nijedan košarkaški klub, ali morat ćemo nešto da napravim. Ja ću morati da dođem tamo ovakav zbog Šaljenice. Dođi kod ove matematike ovde gimnazijske, to je vranjska matematika. Sa nama je direktor matematičke gimnazije ove beogradske, gospodin Srđan Ognjanović, tu su i maturanti. Direktore, jel su jedan i jedan baš uvek dva ili nije toliko strašno ovo što kažu kolegi? Pa nismo mi ko vranjanci. Ovde jesu, jel? Dobro, jel to znači da je prošla godina bila jedna od stvarno najuspešnijih kad je reč o medaljama koji su i ovi ovde mladi ljudi i naravno njihove kolege iz matematičke dobi? Jeste, prošla godina je bila sjajna, mada nam dolaze sve bolje i bolje generacije i ove godine očekujemo takođe nove uspehe, sjajne rezultate. Tu su međunarodne olimpijade, naučne, matematika, fizika, hemija, informatika i astronomija, gde naši đaci su do sada u 50 godina postojanja škola osvojili preko 500 medalja. To je jedna u stvari od najuspešnijih olimpijskih reprezentacija Srbije. Šarenac, jel da? Ja sam nešto sad pokušao da pronađem za 2017. matematička gimnazija. Da li sam dobro izračunao? Rekli su 7 zlatnih, 12 srebrnih, 17 bronzanih ili obrnut broj. Kakav je bio? Ovo prvo bilo je, da. To su, neka su od tih takmičenja ona prava olimpijska, slično kao u sportu, a neka su lokalna, zato što naše učenike često pozivaju iz Moskve, iz Kazahstana ili nekih drugih država, zatim je to Balkanijade i tako dalje, a najvažniji su uspesi naravno na olimpijadama, slično kao u sportu. Odlično. Bojana je do vas, tako? Bojana, uzmite mikrofon slobodno, recite nam gde držite sve te medalje. Pa medalje u sobi. U sobi. Ima li mesta? Ima. Šta ste vi osvojili skoro? Aha, ja sam primljena na studiju matematike sa statistikom na Oxfordu ove godine. O, co? Hvala. Takmičila sam se u osnovnoj školi, osvojila sam nekoliko prvih nagrada na državnim takmičenjima iz matematike i iz fizike. Odlično. Anđela, preuzmite vi mikrofon, pa mi recite šta je dalje, kako je plan. Anđela će malo do Hong Konga, ne znam da li si znao. Profesor nije baš najsrećniji. Evo, pogledaj ga. Ali... Tako stoje stvari. To je druga neka misija. Stipendija. Anđela, kakvi su dalje planovi? Pa, ova godina je prva godina da je matematička gimnazija potpisala ugovor sa Hong Kongom. I to znači da od ove godine naši studenti će moći da studiraju i tamo. I moj drug Luka i ja smo prva generacija koja ide tamo od sledeće, naredne školske godine. Luki, mikrofon, pa da nam Luka kaže, naučio nešto tamo lokalnog dijalekta ili se sprema na engleskom samo? Ne, još je rano za kineski. Kad kažu matematička gimnazija, sva djeca kažu, jao, to su oni štreberi. Luka, je li to istina? Pa, pomalo jest. Pomalo jest. Znači, plan je da vidimo tamo. Dobro, Luka. Uroša, molim da čujem, Uroše tu. Uroše,
ja sad prolazim kroz školu ponovo zbog čerke i ne znam ništa o matematici. Kako da kažemo nekom ko ne voli matematiku da je zavoli? Šta da mora radimo? Pa prvo, matematika je jako bitna i ako znate matematiku imate širu sliku za sve, pa možda tako da je bitno i da imate širu sliku i za ostale stvari. Kad završiš, kakav je dalje plan, pošto si maturant? Pa, ili ETF ili građevina, to si još dvomim. Građevina, zato što su mi obe roditelje završile građevinu. ETF, zato što mi to malo više, čini mi se, ipak više zanima, a i čini mi se da je perspektivnije. Uraš Ilija ostaje. Ilija na kraju mora mi pomogne, daj mikrofon. Ilija, mi kad računamo minutažu s ovog emisiju, ja uvek pretiram, zato mi ide slova matematika. Ana zna, ja ne znam ništa. Reci nam ti, kakvi su tvoji dalje planovi? Pa ja planiram da ostanem za sad u zemlji, planiram da upišem ekonomiju ovde u Beogradu. Za dalji rad mislim da ću otići u Nemačku ili u Austriju, ali za sad ostajem ovde. Ilija, kako se provode matematičar? Pa van škole provode se. Mislim, znači i u školi se provodite? Pa da, želim da kažem samo da postoji predrasuda da se u školi samo uči, da se samo radi matematika i stvarno se radi matematika duplo više nego u ostalim školama, minimum bar po broju časova. Ali i ostali predmeti takođe dosta rade i jedna stvar koja je vama značajna jeste to da jeste ta ljubav koju dobijamo od profesora i saradnja sa učenicima od dana kada ja dolazim u školu, meni čovek koji radi dole kaže dobar dan, dobrodošao i to već nekako podigne atmosferu i toga više u našem društvu nema. A mislim da je matematička gimnazija institucija koja gaji to i dalje. Bravo. Bravo. Direktore, ovo vam je najveća nagrada u stvari. Odlično. Hvala vam. Vi ste naša stvarno najbolja reprezentacija koja donosi stalno medalje. I još pričamo o nagradama. Jer bi moglo da bude 2 plus 2 su 5, 5 minus 3 su 2. Kako bi to bilo u rock'n'roll maniru? Izvoli ovde za sto gde su Jelići. Gospodo, izvolite mikrofon jedan, drugi. Gospodo Jelići, dobar dan. Dobrodošli, gospodo Jelići, i evo u ime Šarenice vam čestitam na nagradi za životno delo. Tu nagradu vam je dodelilo jedno udruženje, tako je, to je vredno, naravno, aplauza. Udruženje muzičara, džeza i zabavne i rock muzike. Jel ste vi sve to zajedno, tako u paketu? Pa prvo je bilo džeza i zabavne muzike, a onda, pošto je rock and roll postao segment i deo kulture, pa su prihvatili i rockere. Ovo je ta nagrada. Ovo je kada je rock'n'roll u pitanju i to je nagrada za životno delo koje smo dobili ne samo dragi ja, nego na neki način i svi ljudi koji su svirali u grupi i doprinjeli onome već što se dobro zna, nekim dobrim pesmama, pesmama koje se pamte i dan danas. Mnogim dobrim pesmama. Da, ima ih dosta. Tako da... Eto, to je to. E sad moramo da vas pitamo prvo koliko godina imaju grupa i koliko ima vas Jelić. Jel vi znate to? Ja ne znam koliko. Jelića? Kad smo, mislim, već kod matematike. A mislite Jelića koji su u nekom javnom životu? U muzici. U muzici. A u muzici? Pa Petar Jelić, Aleksa Jelić, tvoje dete. Da, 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 sam razmišljam. Sjeti se, Aleksa Jelić. Ko je čiji? Ko je s kim u srastu? Petar od srednjeg brata. Petar je od srednjeg brata, Aleksa je moj sin. Aleksa je vaš. A Žika ima dve čerke i tako. Ali one su balerine, one nemaju veze sa muzikom. Do duše, da, uz muziku. Malo imaju veze s muzikom, samo malo. Čestitamo nagrade. Čestitamo nagrade i to udruženje koje postoji 65 godina. Vama dodeli nagradu, to je sjajno. Bilo bi, a i primerenije, da je tu gitara u pitanju. Da, ja sam htjela pitam zašto je truba. Zaštitni znak, truba. Ima i džeze, da. Truba je zaštitni. Ja nisam pitao, ali mislim da je to ono prvi film, Bal na vodi, Harry James, truba, svira, pa su onda valjda trubači bili... Kao danas su gitaristi. Dobro bi bilo kad bi neko od kolega voditelja vas pitao u nekom momentu da li imate tremu pred neki nastup? Da, evo, sad imamo tremu, pošto sam vidio da su ovde matematičari, a moram reći, ne vezano za svirku, nego ja sam u školi bio loš matematičar. Ali ja čestitam tim mladim ljudima, matematičarima, ali ne samo njima, nego i svim ostalima koji predstavljaju ovu zemlju na razno raznim prestižnim takmičenjima, pa i fizičari, normalno, i ljudi koji se bave nekim umetnostima. I mornari. Hoćemo jednog mornara za sve njih. Mornara jednog za sve njih. Hoćemo jednog mornara, hoćemo jednog mornara. Za srećnu plovidbu. To. Tako je, izvolite. Idemo nama. Ju grupa. Za naš blog. Ju grupa u Šarenici. Gospode, izvolite. Odmah rekli nije
za savete. Ipak su te znali mnogo bolje od mene. Mrzeo sam svakog ko te nije voleo. Ružan glas o tebi me je voleo. Kao mornar dobro more sanjao sam te. Ali ne to za romantiku u današnjoj Šarenici, a bit će, verujemo, romantično i 20. maja. Tada će se održati naše kolektivno venčanje, svi parovi koji žele da budu deo te svadbe i snova već se prijavljuju. Manifestacija Kolektivno venčanje i ovog maja okupit će stotine parova iz svih krajeva Srbije koji će sudbonosno da izgovoriti u Skupštini grada Beograda na svečan i jedinstven način, pred televizijskim kamerama, uz kumove, rodbinu, svatove i brojne goste. Prijave za venčanje i snova na telefon 063 8833 220. We'll be right back.
orkestra Nenada i Stefana Mladenovića. Mi nastavljamo dalje sa Šarenicom. Najavljujemo prilog o jednoj legendi naše glumišta, Branka Petrić, u pitanju 3-4 sad. Ej, ispravo, Maravica. Pa nisi tako loš kao što izgledaš. Kad je sunce na zapadu palo... Odakle vi to, Branka, danas? Dolazim iz ustanove kulture Vuk Stefanović Karadžić. Da. Tamo probam jedan veoma zanimljiv komad. Zove se Šuplji kamen. Znate, malo čas kad smo razgovarali, ja vas nisam baš najbolje razumela. Ja sam malo naduvala. Koliko ste danas aktivni, koliko radite, svaki dan igrate neku predstavu, kako, šta vas nosi, šta vas drži? Recimo, ja koji imam 30, često posustanem i kažem joj ne mogu više. Znate šta, zato što vi mislite da imate jako mnogo vremena. A ja znam da. Da li je to moguće? To si ti, prevarantu nad prevarantima. Markes, sjajni taj pisac. Učinilo da mu je ostalo još jako malo života i onda on napisao kao neki testament šta bi on radio kad bi ponovo dobio komadić života. I onda je on rekao, ja bi ubeđivao ljude da greše što prestaju da se zaljubljuju kad ostare. A u stvari su ostarili kada su prestali da se zaljubljuju. Što bi to bilo divno? Da najzad moj život na trenutak prestane da bude rutina. Znate šta najgore kad recimo, kad ja imam šansu nešto da kažem na televiziji ili pred kamerama i tako, pa onda ja baš to ne iskoristim. A zašto? Pa ponekad je takva situacija, onda kad dođem kući kažem ja, pa baš ona naknadna pamet dođe. Jer ovo što ste vi rekli, od nekog koji u ovim godinama očekuje se da bude malo kao pametniji ili mudri, što se ne dešava baš uvijek. Ali nešto je vrlo važno, a to važi i za, ajde, za mene. Kao ja sam sebi to, jedanput sam davno to pročitala kad je rekao Gogolj, pamtite dobro pokrete vaše mlade duše, jer posle ih više nikada nećete naći. Glas tvoj neka bude ti, nežne reči priča. Evo je glumica Branka Petrić u studiju Šarenice. Branka, dobrodošli. Pa da li se vi ikada umorite u stvari? Želim pre svima da pozdravim vaše goste. To mi je drago. Mikrofon. Dobro, oprostite. Odmorni ste, jel da? Se vi uopšte nekada umorite? Pa kako da ne, pa i ja sam. Kako da ne, samo... Mislim, znate, ako imate dosta obaveza, onda prosto to... Mislim, čovjek se ponekad više umori kad ima mnogo vremena. To je tačno. To je jedan paradoks. A ovako, ako vas jedno tera u drugo, onda valjda i ta energija nekako raste i pomaže vam prosto da onda savladate one teškoće koje... Odnosno, one obaveze i ono sve što treba da uradite u toku dana ili... Vi zapravo nemate nikad da budete umorni. Pa eto, možda. Branka, kad... Ali tako je lepo malo onako... Lepo ne raditi ništa. Nije loš. Da. Naročito vikendu. Smem da pitam nešto. Pročitao sam od 10. godine, kažu da glumite. I ja sam pokušao da prebrojim serije i filmove kojima ste igrali. Ne mogu da se zaustavim. Nisam video tačan broj, neću da govorim. I tu su još i stotine pozorišnih predstava. Znate šta? U odnosu na neke moje kolege koje su imali, recimo, one serije koje se i sada emituju, koji su ulazili svakoga dana u domove naših gledalaca, ja prosto ne pripadam toj, eto, kako bih rekla, takva mi je bila glumačka sudbina, osim jedne serije koju sam snimila i koja je imala 100 epizoda i koja nikad verovatno i neće biti prikazana. I onda sam ja shvatila da je u stvari to onda tako kod mene i da to tako mora. Prema tome, u odnosu na te moje neke kolege, ja sam još dosta zaostajem što se toga tiče. Ali verovatno imam vremena još. Nego šta? Branka, kad glumac ide u penziju, je li to onda kad prestane da postoji
ta vatra, ta želja da se igra ili nikada u stvari? Meni nekako, ali ni jedan naš... Ja prosto ponekad ja osetim kad vidim, ajde recimo nekog čoveka, ja osetim da je on penzioner. Ima tu sad... A mlad? Sad, ili mlad, ili... To je kao da je neko odustao. Prosto, međutim, ja ne znam ni jednog našeg glumca da mogu da kažem on meni liči na penzioner. Znate? Valjda zato što stalno, ne znam, to je nekako ovaj... To se prosto, to jako mnogo, baš na televiziji to može da se oseti, zato što je kamera. A nekako i mi očekujemo uvek, jednom glumac zauvek glumac, da. Nema stajanja. Pa jeste, znate šta, u jugoslovenskom dramskom, znači, ja se nadam da to još i dalje postoji, da smo mi u stvari, ja sam penzioner, ali ja sam doživotni počasni član. Zvanični penzioner, ali nezvanično ste još tu. Branka, ima li neka uloga da je još uvek niste odigrali, a onako baš je želite? Nema. Nema, da. Mislim, kako bih kazala, nekako... ja nisam nikad imala... U stvari, imala sam jako puno, ali neke baš neke određene snove. Meni su prosto stvari dolazile u susret. I onda ja u to uskočim i... I onda, recimo, nekako, onda se tu možda nešto rascveta, ajde tako da kažem. Pa tako to mi je bilo i ne samo u mom umetničkom životu, nego i u privatnom životu. Jednom ste nešto rekli, to mi se mnogo dopalo. Da. Život je stvar ukusa. Ta vaša rečenica se meni mnogo dopala. Da, ali znate šta? Kako sad objasniti to? A da bude po meri. Ali da vam kažem, to je u stvari izgovorena ta rečenica u predstavi Buđenje proleća jugoslovenskog dramskog, koja je bila jedna sigurno od kultnih predstava u režiji Harisa Pašovića i jedan mladi čovek. Igrao ga je Slobodan Beštić. S obzirom da je doživo nešto strašno u nekom svom odrastanju, on je toliko zreo, on izvrši samoubistvo, a pre nego što će to učiniti, kaže, život je stvar ukusa. Možda ovo sad nije toliko, kako bih rekla, situacija da o tome govorimo, ali neko u jednom času smatra da ono, njegovo osjećanje života, ajde onda sada grubo rečeno, ukus, to više nije to. I onda... Ja krećem nekim drugim putem. Jeste se vi nekad naljutili, Branka, na život što vam nije dao nešto baš po vašoj meri ili po vašem ukusu? Što mi nije dao, ne. Ja sam se samo... Sećam se da sam jedan put slomila stolicu zato što, mislim... A niste se ljutili, ne? Jesam, kako slomila stolicu? Zato što ja mislim da svaki roditelj prolazi kroz fazu brige oko ocena. Ja stvarno možda ima nekih roditelja koji nisu imali te, ali ja prosto ne verujem. I onda sam se ja toliko naljutila i slomila stolicu. Prema tome, nemojte da mislite, umem ja i da se naljutim. Ja moram da kažem, našim matematičarima, niste vi štreberi, ja sam štreber kako sam se spremio za ovaj razgovor, to ste sad uspeli, vidite. Mnogo vam hvala. Volite li U-grupu? Pa da, pozdravili se već viđali negde. Čuli smo pesmu. Ajme, mimo ilazili smo se negde. Čuli smo pesmu Mornar koja je negde iz sredine trajanja U-grupe, a sada nešto novo. Vi stojite na podijumu i sad je, evo, stojim tu. U-grupa u Šarenici. Evo stojim tu, zarobljen u snu, sada ispred vas. Ceo život svoj, suze, krv i znoj, večno vežu nas. Ova pesma je moje sklonište i moj spas. Ruke gore si i ne krenu tala si, daj da čujem glas. Kada bi opet iz početka, isto ti, sve bez izuzetka ja. Ni za šta nikad ne bi dao sekund ovog ludila. Evo stojim tu, zarobljen u snu, sada ispred vas.
suze, krv i znoj večno beži nas. Kada ti opet iz početka, isto ti tebe si suzetka, ja ni za šta nikad ne bi dao sekund snova. Nema ničeg draže, ne u srcu mom, kao si kroz noć kad krenem nebu zvezanom. Taj se zbog vas postoji od te vremena, to je ta manija, to sam ja. E da, Branka, ja ne znam, vi ste vezli ulogu za ulogom, ne znam da li ste imali baš mnogo vremena u životu da se bavite vezom. Hajde nam recite to, pa ću da vas upoznam ovde sa ovim divnim gošćama. Ja nisam, ali evo, recimo, ja imam ove rukavice koje su vezu ručni i heklaju rad. Neke jako fine gospođe. A znači, vi ste, ove, rekli ste da ovu divnu, ovo... Ovo su baka Ljubenka. Aha. Ručni da. Rad. Radila etno venčanicu. Ovako ćemo da damo baka Ljubenki mikrofon da predstavi i svoju unuku i da vidimo, ovo je jedna ručno izrađena venčanica u stvari. Dolazim iz Vladičinog Hana i došla sam ovde da predstavim etno venčanicu sa mojom unukom i da prenesem tradiciju da nastave moja unuka, da nastavi tradiciju, a ja sam to nasledila od moje majke. Ljubenka, ona je mlada, neće ona još da se udaje, molim vas, ali vi ste sve ovako spremili lepo za nju. Pa jeste, jeste. I to je sve od prirodnih materijala i ja se zahvaljujem organizaciji turističkoj Vranje što me je pozvala da učestvujem, jer su odabrali pravu ženu koja sam nego šta? Dobila sam preko SID razvoj, preko projekta u moje odmakle, podmakle godine i dajem saveti ovim omladinama da nastave našu tradiciju, naše kraja i da ne zaboravljaju odakle su. E, da, tako naši je. Ne zaboravite odakle zavičaja. Bravo, hvala vam Ljubenka. Dično. I sad idemo malo iz Ranja, idemo do Niša. U Niš. Idemo u Niš i idemo da pričamo o jednom pozorištu koje slavi 60 godina, isto kao i Radio Televizija Srbije, znači Vršnjaci smo, a to je Lutkarsko pozorište iz Niša. Dobar dan. Dobar dan. Možemo kažemo da je to jedino pozorište na jugu Srbije koje gravitira već 60 godina i 23. juna ćemo imati jubilej koji će biti prezentovan široj javnosti. Ovim putem vas pozivam da dođete u Niš. S obzirom na to da i vi ove godine slavite jubilej. Tako je, 60 godina. Je. Mirjana, Svetlana i Biljana su tu sa nama i sa lutkama. U stvari, Alisa i kraljica i jedan mačak. To sam htio da kažem. Predstava je koja? Alisa u zemlji čuda, čuvenog našeg režisera Zorana Lozančića.
koja je više puta nagrađivana na internacionalnom nivou. Zadnju predstavu smo imali u Zrenjaninu i tom prilikom je naš glumac Dejan Gocić dobio glumačku nagradu. Je li ima interesovanje za lutkarske predstave? Apsolutno. Mi na... Lutke me sve gledaju. Sve lutke kažu da, wow! Da, sve su lutke, tako, lutke. Slobodno da kažem. Pa imamo 350 predstava godišnje. Otprilike možete da zapravo. Hoćemo da gledamo Alisu. Možemo da gledamo Alisu, da ostavimo ove dame da nam otkrije. Možete da pogledate i da se vratite malo u maštu. Odlično. Hvala. Šta je ovo? Najzad! Najzad da sretnem nešto tako lepo u ovoj opustošenoj zemlji. Lepa si. Podsećaš me na nekoga koga sam davno još poznavao. Nemoguće. Mačak koji se smeje. O Bože, kad ću prestati da sanjam? Ne, ne sanjaš. Mislim da se nalaziš u najstrašnijoj javi. Najstrašnijoj? Ali kako to da se ti samo smeješ? Pa tako se ja nosim sa tim. Št, kad mi je najteže. Št, ja se samo smešim. Samo se smešim. Čudan si ti neki mačak. Bolje mi reci, ko si ti? Ko sam ja? Da. Slušaj, mnogo je važnije ko si ti. Razumeš? Ko si ti? Ja sam... ja sam... Ja sam Alisa. Alisa? Čekaj. Čekaj, ona Alisa? Da. Baš ona? Ma da, dobro, šta si se uhvatio mog imena? Macane, možeš li mi reći kuda treba da krenem? Ne, ne, slušaj, mnogo je važnije gde treba da stigneš. A gde? To nije mesto. To je negde duboko u tebi, ali naravno, samo ako si prava Alisa. Da. Zbogom, Macane! Alisa! Alisa! Pa... Alisa! Ne zbogom, vidjet ćemo se tek! Macene, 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 gde si? Tu sam, vaše veličanstvo. Pa tu si. Tu sam. Da li si siguran da je ta devojka prava, Alisa? Siguran sam, vaše veličanstvo. Otišla je pravo u zamak. U zamak? Ali zašto? Zašto? Da spase Šeširđiju! O jadni moj, ponosni Šeširđija, i kažeš da je ta devojka sada pošla tamo. Tako je, vaše veličanstvo. Otišla je pravo u zamak crne kraljice. Samo da ona bude dobro. Samo da bude dobro. Ne znam šta bi bilo da se i njoj nešto desi. Pa ta devojka nam je jedina nada. Tako je, vaše veličanstvo. Ona nam je jedini spas. Tako je, vaše veličanstvo. Molim. Dozvolite mi da se sada povučem. Povuci se. Moram. Moram da pronađem i dovedem Alisu. Požuri. Pronađi je. Ona nam je jedina nada. Jedini spas! Moram! Požuri! Moram da je pronađem i dovedem! Požuri, Macane! Požuri! Evo je, žuri! Požuri! Hvala, hvala, hvala našim prijateljima, lutkarima iz Niša, tako je. A mi vas sada vodimo na Kopaonik, gledamo priču o tome kako se čuva etno tradicija. Prtina kroz sneg od stare tanjirače na mašincu gde se obučavaju početnici vodi do kućice iz bajke koju je za svoju dušu napravio pionir skijanja i turizma. Toplinu i atmosferu u građevini od kamena i drveta sačuvale su ćerke koje su ljubav prema Kopaoniku nasledile od oca. Evo nas ovde u jednom prelepom ambijentu, kuća za koju malo ko zna ko dolazi na Kopaonik godinama. Kad je nastala ova kuća ovde? Prvi početci su mnogo davno, to je moj otac još davne 56. godine podigao ovu kuću, jer je bio zaljubljenik u Kopaonik, još od mladih dana dok je bio učitelj u Rudnici i pošto je služio vojsku u Sloveniji na Triglavu, naučio je da skije. I kad se vratio da budu učitelj ovde u podkoponičkim selima, on je počeo da propagira Koponik kao skijaški centar. I tako je sve 34. godine i počelo sa ovim turizmom zimskim na Koponiku. Međutim, tata je isproveo
kasnijih godina turizam, letnji turizam takozvani, jer je organizovao učeničke učionice u prirodi. I na taj način je probudio Koponik, odnosno probudio interesovanje za Koponik. Vi ste, da kažem, evo, ušuškani ovde, prava jedna mala etno zbirka. To je vaš otac sakupljao sa ovih prostora? Jeste. Moj otac kao etnolog, on je ceo svoj naučni opus, da kažem, posvetio izučavanju sela i seoske kulture. A putujući po Srbiji decenijama, on je izučavao seosku kulturu, pošto je etnolog, zatim je prikupljao narodne umotvorine, prikupljao predmete koji pripadaju tkačkom i drvodeljarskom zanatu, odnosno to je neka radinost domaća, da kažem, jer to je slika srpskoga sela kaka je nekad bio. I radeći taj posao, pošto je mnogo volao to što je radio, on je jednostavno se trudio da budućim generacijama ostavi bar nešto što će kad tad njima stvoriti sliku kakva je bila u stvari do juče materijalna kultura srpskog sela. Naravno, on je sve to zapisivao, a da li ljudi znaju kada dođu na Koponik da postoji ovde ova kuća i ova mala etnozbirka? Ne, nažalost ne. Nema nikoga da im kaže, eventualno da ih uputi, da dođu da pogledaju, jer mislim da bi to značilo mlađim generacijama mnogo, deci. Ali roditelji jednostavno ne znaju za ovu kuću i kad dođu na skijanje, oni dođu da se skijaju, ne dođu da obilaze muzej, tamo posle. Prema tome, možda bi trebalo propagirati ne samo ovu kuću, nego i bilo gde drugde, taj etnoturizam koji stvarno mora da se neguje, jer mi svi potičemo od nekuda, prema tome svi imamo neko korenje negde. I to treba gajiti i negovati. I taj seoski turizam koji je trebao da bude na Koponiku, ne postoji. Tata je ostavio, da kažem, otvorena vrata turizmu na Koponiku, u vama usadio ljubav za skijanje. Pretpostavljam da i vi i sestre skijate. Koliko vremena provodite na Koponiku? Pa ja i moja porodica, pre svega moje sestre, provodimo po, ja u principu 6 meseci skoro, a ovi ostali nešto malo manje. Ali mi volimo Koponik i vezani smo za Koponik, prema tome ja kad god dođem kolima ili se penjem uz Koponik, ja jednostavno osjećam neku drhtavicu, neku sreću što sam ponovo ovde. Volite da skijate još uvek? Volim da skijam, kako da ne, i mislim dok li me god noge budu držale, ja ću skijati. Nastavljamo Šarenicu po Vranjski. Branimir Stošić je sa mnom i pre nego što čujemo pesmu. Kod nas se kaže kada neko ovako visok da je pokvario dva čoveka, a u Vranju? Izabija dva čoveka. Izabija dva čoveka. Potrošio dva čoveka. Sam izabija dva čoveka. Slušamo Simbil Cveće. Izvolite. Hvala. Lele, merak ima na parav
Branimire, sjajno. Ana, izvoli. Ana, izvoli. Hvala, hvala. Ne, čujem te, pa pogledaj šta su ovi Vranjanci napravili ovde u Šarenici. Showtime na Vranjanski način. Dođi, molim te, ovde sad za ovaj jedan okrugli sto sa Vranjancima, da malo prodiskutujemo. Branislave, kako bi se to reklo na Vranjanci? Da pomerim samo moje drugarice koje su zbunjene ovde. Maramče ide na levu. Da se prolafimo. Branislav Stojanović iz Udruženja Vranjanac u Beogradu. Branislave, sve je počelo tamo negde krajem 60-ih i tad to nisu bile Vranjske večeri, nego Vranjski bal u Beogradu. Ali šta je bilo? Svih je bilo osim Vranjanaca. To o čemu pričate dešavalo se u stvari između dva rata još. Znači, udruživanje Vranjanaca i okupljanje Vranjanaca počinje negde između dva rata posle Prvog svetskog rata, ali to bolje zna od mene Zorica, onda će vam to ispričati. Jedna odbornica gradskog veća, ali tako? Iz gradskog veća, Zorice. Član gradskog veća, Zorice, tako je. Zašto bal, kako je bal postao veče i kako se vi to provodite u Beogradu? I kako je u stvari došlo do bala? Pa tradicionalno nekako čini mi se, evo i dan danas se odvija takva situacija da naši Vranjanci što trbuhom za kruhom, što iz drugih razloga, možda iz želje za većim obrazovanjem ili raznoraznih razloga, odlaze iz Vranja. Tako je bilo i tada između dva svetska rata. Retko ko se je vraćao u Vranje. U tom periodu su se osnivali, formirali klubovi Vranjanaca i krenulo se sa organizovanjem pa balova, ajde Vranjanaca da kažemo. Međutim, na tim balovima se nekako su se zapravo ti balovi mnogo više dopali ljudima sa strane. Da, kao što smo i ovog puta videli, muzika, sevdah, truba je privukla sve one ljubitelje zapravo Vranja i Vranjanaca. Branislave, kako se prepoznaju Vranjanci? Moram odmah da vas pitam. Osim po jeziku, jel? Upravo to je razlog, ovo će Bani nastaviti. To je bio razlog da se Vranjanci okupljaju prilikom susretanja, odnosno dolaske na tim balovima je bilo neophodno izgovoriti ključnu reč. Lozinku da se uđe. Tako je, na lozinku, ali na dijalektu, odnosno reč koja će biti izgovorena. Jel imate neku da se pamti? Ima, naravno, primjer radi mrav ili brabinja, kako smo mi malo pre razgovarali o tome, postoji grožđe ili lojze, tako je, ili možda zid, pa duvar, postoji mnogi reči po kojima je Vranje prepoznatljivo, a i evo ja ću i to moram napomenuti, da je Vranje po Bori Stankoviću prepoznatljivo i sam Bora je u svojim delima na najbolji način opisao Vranje. Branislave, koliko su nadimci u stvari značajni za Vranje? Oni su toliko značajni što se ljudi uglavnom znaju po nadimcima. Po nadimcima koje mogu da nose po nadimku svoje familije ili koji steknu u mladosti. Je li imate vi stečeni ili ovaj nasleđen? Ja imam jedan i drugi. Molim vas, pa dajte. Nadimak moje familije su Kopljaci. Kopljaci. A u gimnaziji sam stekao nadimak Bane Saksa. Bane, pa hoćete da nam znači, vi ako odete u Vranje, ako pitate ko je Branislav Stojanović, niko neće znati da vam kaže. Ali ako pitate ko je Saksa, svi će da vam kažu ko je Bane Saksa. U bilo koje deo Srbije da kažete Degi Šareni, oni svi znaju da sam ja. Da. Je li lepo rekao? Da, odlično. Miodraže, šta jedan profesor radi i kako se provodi na Vranjskim večerima u Beogradu? Provodi se kao i svi ostali. Uživa u vranjskoj muzici, u sevdahu, u folkloru, u trubačima. Ovo danas je bila neka moderna varijanta, ma treba ono staro. Aha, ovo je urbanija varijanta, je li tako? Varijanta koju mi, u stvari, tradicionalno ne negujemo u okviru ovog našeg zavičajnog udruženja. Mi negujemo vranjski govor, vranjske običaje, imamo potrebu da se viđamo, da što duže pamtimo te reči, da to prenosimo i na svoju decu i tako da. Lepo. Ja bih sada pitam Čedu. Čedo, interesuje me. Vi vrlo dobro poznajete običaje i sve ostalo. Mene interesuje nešto o vranjskoj muzici. Dajte neke osnovne stvari. Šta je karakteristika? Ja bih da se osvrnem na vranjanske večeri. S obzirom da pevam više od 35 godina na tim vranjanskim večerima koje su trajale jedan dan. Prvo je počelo na sajmu da se održava, posle u hotelu Jugoslavija. Jedan dan, dva dana, pet, nedelju, dve sedmice. Postigli smo rekord od 21 dan u zastopce. 21 dan u zastopce? Tako je. U zastopu, da. Sve jedno za stopcu zastopa nije bitno, nego 21 dan. 21 dan. Dobro. Vranjanci koja panci, sećate ste krilaticu. E, ta krilatica je vrlo poznata bila u vreme kada je vranjska industrija bila izuzetno jaka. Pamučni kombinat, današnji Jumko, Simpo, Koštana,
zavarivač Alfa Plam današnji, trikotaža. Čedo i Koštana, molim vas, i Koštana, evo, čekaju nas Ivana i Dragan. To da mi kažete nešto o Koštani, obavezno. A pesma Vranjanska. Vranjanci i dan danas igraju 7-8 različitih ritmova na veseljima, da znate sami. A kako se kaže, srk sam i sabio dva čoveka. I sabija si ga. I sabija, i sabija ili zabija? I sabija. I sabija, i sabija sam dva čoveka. Postar sam od tebe. Sad neću više. Ivana Vasića, sa mnom i Dragan Stanković su tu. Ivana, izvolite mikrofon. Prvo da vas pitam, da vam se zahvalim što ste došli i da kažem, da objasnim o čemu se radi. O čuvenoj Koštani ili kako, šta? Ovo će biti jedan insert iz Borjene Koštane. Evo sa ovim lepim devojkama iz folklora iz Banje i Ivana kao Koštana. Jedan igrokaz su mi rekli. Ivana, je li tako? Uzmite mikrofon slobodno. Da, ovo je muzičko-scenski prikaz. Odlično. Ja se sklanjam da vam ne smetam. Izvolite. Hvala. Ej, deca slatki, tako je bre, deca, pojite, puštite glas, ali čiz glas, iskam da slušam vaš mlad, slada glas, zašto moje se srce iskubalo, snaga raskomtala, ostarelo. Ajde, Koštan, poji kako kad se od karakule na bilaču Preševo iz koplje udari. Poji i vikaj gu, moli gu, neka mi se samo još jedan put vrne, da gu samo još jedan put osetim, pomirišem. Thank you.
Ova pesma u srce dira i Janu je povodila posebno ova pesma u srce, ali sad Dana mora da najavi prilog. Tako je. Kako? Ivana, hvala, hvala Dragani hvala vam. Vama. Otvori mi belo lenče i onako poludeli smo svi u studiju. Sad idemo da vidimo priču o Petrovoj crkvi. To je crkva iz 9. veka i na listi UNESCO. Najstariji je sačuvani pravoslavni hram u Srbiji, smešteno u Deževskoj dolini, gde su rođeni svi srpski kraljevi i dva cara. Prema prvim istraživačima, ovde je krajem 9. početkom 9. veka sazidan ovaj hram na temeljima hrama iz 6. veka u stilu preromanske arhitekture u obliku rotonde, znači sa kružnom osnovom, za razliku od mnogobrojnih srednjovekovnih hramova koji imaju kvadratnu osnovu. Petrova crkva je episkopsko sedište skoro dva veka pre dolaska Stefana Nemanje na vlast, odnosno prvi put se kao takvo pominje u 10. veku, dok je pripadala Bugarskoj, u stvari crkvi pod Borisom. Međutim, već 1020. godine je vraćena Ohridskoj arhijepiskopiji i tu je ostala sve do osamostaljenja Srpske crkve 1219. godine. Tokom prvih godina vladavine Nemanjića, Petrova crkva u Rasu je bila mesto najznačajnijih događaja. Ovde je, kako mnogi kažu, kršten Stefan Nemanje po žitiju, kako je pisao Sveti Sava, ovde je samo obavljeno miropomazanje. Krštenje je obavljeno u Zeti, odnosno u Ribrnici, a ovde je obavljeno miropomazanje, pa je to simbolično nazvano drugo krštenje, jer je Sveti Sava tako neku simboliku pravio u žitiju, pa je nazvao drugim krštenjem. Kao takvo sedište, u njoj su se dešavali svi jako važni događaj vezani za upravljanje državom, da tako kažem, naročito od dolaska Nemanje na vlast. To je praktično bilo njegovo stolno mesto. Samim tim i kada je Stefan, njegov naslednik sin, potomni prvovenčani, tražio da dobije krunu od rimskog pape, to krunisanje je obavljeno ovde u Petrovoj crkvi. Do 1954. godine sve unutrašnje površine crkve bile su pokrivene malterom. Radovi iz 1956. godine su otkrili 114 metara kvadratnih fresaka, a utvrđeno je da crkva ima 4 sloja živopisa iz različitih perioda. Najmlađe i najočuvanije freske potiču iz 13. veka, dok je vreme izrade starijih slojeva teško utvrditi. Od 1979. godine nalazi se na UNESCO-voj listi svetske baštine. A neki od najvažnijih događaja iz doba Nemanjića su se desili upravo u Petrovoj crkvi. Danas je sa nama Aleksandar Dunić, glumac, koji ne propušta priliku da kaže koliko je srećan i ponosan što je u stvari bio deo Nemanjića. Je li tako, Aleksandar? Dobrodošli. Hvala, bolje vas našao. Da, da, ne propuštam. Uvek kažem da sam s ponosom deo te velike i značajne serije za nas. Nemanjići su velika dinastička porodica koju ja računam da smo tek krenuli da obrađujemo. A ja imam da vas ali prekinem. Ali on ima jedno drugo pitanje. Ja sam Isabija dva čoveka, a vi? Ja sam Isabija tri čoveka. Tri čoveka, odlično. Aleksandre. A možda i tri čoveka. Je li Ćirko imao veze sa Vranjem ili je to samo tako Ćirko lego? Ćirko ne, Ćirko je imao veze sa engleskim dvorom. On je da, samo da, imao velika posla sa ovaj, jednim Vranjanom. Nije on baš bio Vranjanac. Nešto je, on je bio na potezu Vranje Pirot. U Beloj Lađi, o tome sam pričala. Da, Vranje Pirot Niš. Dobro, hajmo o Nemanjićima. Vi ste igrali Vuka. Ko je bio Vuk? On je bio jedan od gospodara Zete. Ne. Ja sam igrao prvog glavara. To nije bio nešto što bi se valjda danas reklo konsiljere. To je nešto niže. Nešto, da. Čovjek od poverenja, jeste. Tako da, to je jedna lepa uloga, onako baš fino, konsekventno napisana. Ja sam je sa velikom radošću igrao. Ima dobru razvojnu liniju, što je za jednog glumca vrlo značajna stvar i mnogo olakšava sam rad. Znate, desi se nekad da čovjek ne zna tačno šta će sa ulogom da radi, ali ovdje mi je bilo odmah jasno. A tu ste znali. Ovdje sam odmah znao šta će. A drugo, sve je radilo za nas. I ambijent, i kostim koji je bio perfektan. Dosta se vodilo računa o toj epohi. Tako da, prosto i kad se čovjek obuče i kad vas odvedu na te terene gdje smo mi bili,
nekako se odmah osjetite drugačije. Sve vas približi tom nekom samoosećanju. Kako je sa tim? Kako da, krzno, glavna stvar je bila da mi ne ulazi u usta one dlake suviše. Tako da, jer sam imao već dovoljno svoj dlaka. To je bila inače jedna od indikacija kad smo počeli da radimo Nemanjiće. Upravo to sam ja htio još da vas pitam. Od dlakama još. Glumci su se delili u prošle godine na dve kategorije. Oni koji rade sa Bjelogrlićem i oni koji rade za RTS Nemanjiće. Svi mi koji smo radili Nemanjiće smo puštali brade i kose. A ono što su sve vaše kolege istakle, bili su oduševljeni jahanjem. Kažu, bilo je mnogo konja. Za vas i za mene nisam siguran da bismo mogli da jašemo konje. Kako bi oni to podneli? Pa ima tih paripa velikih koji bi mogli. Znači može, jahali ste? Ne, nisam jahao. Nije tako bila velika uloga, ali žao mi je što nisam jahao. Ali ima onih velikih noniusa, onih gore sa severa Evrope, štajerski konja mogao sam da... Kako bi se nonius rekao na ovom vranjskom dijalektu? Branislave, gde ste? Ne znam to. Konj je nonius, jel? Konj je magarac, ili magara je konj, to sam čuo. Magara je konj, dobro. Ali apelujemo da se snima nešto sa te švedske strane i od Ozgovi sa Baltika, pa da mi možemo da jašamo i da budemo neki vikinzi. Može, može, dogovoreno. Tako je. Aleksandre, vi ste i stalni član na Terazijama. Neki novi musical? Pa radimo punom parom. Mi imamo veliku, visoku gledanost na koju smo jako ponosni. Imamo musicale koji su prosto obeležije pozorišta na Terazijama. Ja igram u jednom od njih. To su Cigani lete u nebo koji će sad u aprilu da obeleže 14 godina kako se igraju u kontinuitetu i za neki dan imat ćemo 300. predstavu, što je ovako za nas veliki, veliki jubilej. U našim uslovima izvesti musical 300 puta, to je stvarno, eto, ako ja smijem da to kažem, da ne zvuči neskromno, nešto za ponos i diku. Da, prevalio sam nekako preko usta. Hvala vam što ste bili u Šarenici. Naravno, sad ćemo da pogledamo insert iz Nemanjića i gledajte i večeras, tako je, novu epizodu od 20 sati na ovom programu. Zbog nje su pesme sasvim umukle, zbog nje su ptice tužne zaspale, zbog nje su ruže rano umele, nisu procvale. Zbog nje su raste rano otišle, zbog njih veha sad ne miriše, dok vetar njeno ime šapuće, tiho sve uzdiše. Zapevajte sve one pesme njene, sad ona drugog voli, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, neka je. Praštam joj sve, zapevajte, dosta je bilo tuge, sad ona drugog voli, neka je, neka je, sad ona drugog voli, neka je, neka je,
prašta njoj sve. Svuda se njena kosa osjeća, rosa u zoru na nju podsjeća, dok sunce s njeno pesmom izvire, jutro umire. Zbog nje su raste rano otišle, zbog njih beha sad ne miriše, dok vetar njeno ime šapuće, tiko, tiko sve uzdiše. Zapevajte sve one pesme stare, sad ona drugog voli, neka je, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, neka je, praštam joj sve, zapevajte. Dosta je bilo tuge, sad ona drugog voli, neka je, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, neka je, praštam joj sve, praštam joj. Kamere na mene. Kud Vrelac iz Vranjske banje ste videli na početku emisije. Milan je sa mnom. Milane, sam pogodio Vrelac. Šta znači na vranjski? Da, da, Vrelac znači na vranjanski. Vrelac to znači topla voda, pošto smo mi iz Vranjske banje, gde je ovaj najpoznatija... Sad ćemo gledati Vranjski ili Vranjanski? Da rešimo tu dilemu. Može i Vranjski i Vranjanski. A može, sve da, može, dobro. Sve. Šta da kažemo Kudu? Mikrofon je vaš. Kao što ste rekli, ja sam Milan Kostić, koordinator kulturno-umetničkog društva Vrelac. Mi smo u sastavu društva Srpski domaći na opštinski odbor u Vranjskoj banji. Postojimo, ove godine će biti 10 godina od postojanja. Ja sam na čelu folklora u zadnjih 5 godina. Ima vas između 20 i 150 hiljada. Hiljada, da. To je na Vranjanska. Inače, nas ima negde oko 70-80 članova. Imamo 9 koreografija i podelili smo u 3 grupe, srednja, škola folklora srednja i omladinski ansambl. Koliko to proba, Stefan, koliko primjer, to ide proba Milenković toku dana? Vodi, on je kulturno-umetnički rukovodilac omladinski i srednje grupe. I imamo 2 puta nedeljno sa omladinskom i 2 puta nedeljno sa školom folklora. I... Šta gledamo sada? Sada ćemo gledati igre iz okoline Vranja. Mi bežimo sada. Ljudi uživaju iz Kud. To je to. Thank you.
E, sad ovde imamo jedan drugarski punkt u Šarenici. Glumci Uroš Jovčić i Kalina Kovačević su tu. Tu je i deo Lude noći, ali to za kraj. Uroše, ponovo ovih dana gledamo Montevideo. Gde ste sad? Jel ste na putu? Sad smo na putu, tako je. Sad smo završili utakmicu s Bugarima, seli smo u voz i krenuli smo ka Montevideo. I voz polako. U suštini ka Marseju, pa ćemo odatle brod i onda idemo za Urugvaj. Dobro, Uroše, jeste posle svih ovih godina odgonetnuli zašto toliko volimo taj Montevideo? Mislim, ne Montevideo u Urugvaju, nego seriju. Nego seriju. Pa ja mislim zato što je to jedan projekat koji je tako iskreno rađen, koji je tačno rađen, gde smo mi dali sve svoje i glumačke, i produkcijske, i sve moguće sposobnosti da to ispada onako najbolje. Futbalske najviše. Dobro, ja vam posle toga dosta futbala ili... Evo, iskreno da budem ja, posle snimanja, ja se ne sećam da sam dva puta uzeo onako loptu da igram futbal. Mi smo dve godine aktivno trenirali ozbiljno. Prvo su to, nekad su bili dva puta treninzi za dan. Jednom, ne znam, prepodne kondicioni, uveče uvežbavamo akcije, pa onda snimanja. I tako se ponavlja, igraj futbal, igraj. Pravila smo naučili, sve moguće, futbalere smo znali i pro i one koji su igrali 30-ih, čak mi smo imali biografije tih futbalera. Ja sam učio statistiku svog lika Đorđeja Vujedinovića, koliko je utakmica odigrao, koliko je golova dao. Nemoj, molim te, bojim se, Šarenac, već je u nekontrolisanje, počeće s njegovom košarkaškom statistikom. Molim te, samo još da te pitam, još malo pa će ona tvoja epizoda na brodu, ovaj neka, jel, tu poluljubavna. Na brodu sam odama poluljubavna avantura, to čekam da vidim, taj moj lik nekako je, pa uvek izgleda iz Srbije kada tako dođu ti mladi futbaleri tada, jel? Nekako polude na brodu, vide tu neke strankinje, pa francuskinje, pa ovako i onako i prosto nekako šta će, znaju da smo i mi vatreni u duši, vatrena gleda. Uroš Jovčić, vatra ljudi. Dobro da vas nisu. Dobro da vas nisu pustili na Titanic. Boga mi potonuo bi taj mnogo ranije. Kalina, po preporuci majke svoje, danas ovde. Rekla gospođa Ljelja, vodi računa šta pričaš i kako se vladaš, to je ponašaš. Ali pre nego što počnemo priču o putovanju, vašem zajedničkom Ameriku, molim vas, ovo što imamo ovde jedna bubica uhu, to je meni Bog iz režije. I Bog kaže, vodi Kalinu do razboja. Da pitamo šta se tamo radi. Kalina, molim vas da krenete sa mnom. Hvala. Da, a pošto je damo studio, ona je boginja, vi ćete s ove strane doći do ove gospođe. Slobodno, ovo je Šarenica kako god. Evo je mogu da preskočimo od cveće koje smo pokušali da zalivamo, pa nije uspjelo. E, tako, Kalina, molim vas tu. Gospođo, dobar dan. Može. Dobar dan. Kako ste? Dobro? Šta radite vi tu na Bogu? Hvala. Sa vama u društvu, super. Šta se dešava na ovom razboju? Evo jednu šarenu tkaninu za vašu emisiju. Kako to ide? Lepo. Pokažite nam. Sad mi je nestalo konca. A nestalo konca? Kad sam vas uhvatio, za celu emisiju ste ispleli sve ovo i onda je to tako išto. Sada kada ste stigli, ono nema konca. Dobro, jer mogu ja vas da zamolim samo nešto? Pogledajte ovu lepu damu, šta ćemo sad uradimo. Odlično. Mogu da vas zamolim samo nešto? Dođite do mene. Dođite vi do mene. Kalina, izvolite. Sedite, molim vas. Moja baka je radila na razboju, tako da geni su čudni. Gospođo, sada da mi kažete, šta sve vidimo na ovom razboju? Kakvi su to delovi? Kako se zove papuče dole? Papuče, kako se zovu? Leva i desna i srednja papuča. Ja sam se sad izgubila malo. Jeste? Dobro. Niste, ne bojte se, kod nas ste u Šarenici. Koliko treba vunice da se napravi jedan takav lepo grtač, na primjer, ili za mene neka ponjava da se pokrinim kad legnem ispred kuće na zimu? Pa ne znam, ne merim ja to nikad onako. To što ima u kući, to se koristi. Da bome. Dobro. Dadu mi prijateljice neke konce, zato što niko više i ne radi sa koncima. Niko ne nosi pletene džempere i onda tako od ostataka vunice uradim prostirke. Evo i nešto sam donela tu da pokažem. Jel ovako lepe devojke mogu da nauče sve što treba se raditi? Mogu, mogu. Mogu, lako. Samo volja. Da se spreme zude, jel možeš tako? Jeste, jeste. Jel možemo neki, da ovako napravimo neki taj čilim pa ponesemo Ameriku, kada Kalina bude išla da pokaže Amerikancima šta to mi imamo, oni nemaju. Jeste. Hvala vam puno, sedite tu, neću više da zadržavam. Meni se dopalo ovde. Je se dopalo? Mi se ne vraćamo. Žao mi je, moramo tamo. Kalina, idemo s te strane, izvolite. Hvala vam puno. Vraćamo se tamo i nastavljamo razgovor. Ana je tu i ona će nam sada postaviti pitanje kako to putuje u Ameriku. Da, mi u stvari sad treba da najavimo jednu lepu turneju, jedan lep put. Nije za Montevideo, nego je na drugu stranu. Kalina, Amerika i predstava Sokini Bosina, ali tako? Jeste, jeste. Predstava Sokini Bosina, komedija u pitanju. Predstavu koju već dugi niz godina igramo. Sad smo prešli iz Zvezdara teatra u Akademiju 28. Od 19. krećemo na put za Ameriku avionom. Dobro. Sigurni su svi. Sigurno
sigurno, sigurno je. 20. smo već u Njujorku, igramo tamo predstavu. 21. u Čikagu, zatim tu je Boston, Miami. Sa mamom, to moram jeste, da kažem. Sa mamom. Ljiljana put. Jeste, Ljiljana u toj predstavi. Jeste, zapravo. Ljilja Blagojević, ko već ne znam da mi je to mama, svi već znaju. Migra Svekrvu i to je vrlo... A, pomešali su se odnosi. Da, nevjerovatno je da ona meni je već drugi put u pozorištu i u velikoj drami i evo u predstavi Sokini Bosina igra Svekrvu. Vrlo zanimljiva je to činjenica. A pored Ljilje Blagojević, tu su i Vesna. Mnogo je smešno kada tako pričam rođene majice. Da, ne, je li bolja mama ili, ili Svekrva? Svekrva, to je bolje. Pa opasnije je kao Svekrva, moram da prema. A te kao tašta, to niste videli. Vrlo se radujem što ćemo zajedno da putujemo. Ne vidimo se tako često. Tako da, eto, radujem se što će naši ljudi imati priliku u Americi da vide tu predstavu sada. I pored mene, da se ne urede ostale kolege koje igraju, da ne bude samo familijarno ovde reklamiranje. Miloš Đorđević i Vesna Stanković. Pozdravljamo sve. Ovaj razboj, ne verujem da će stati u avion, ali naučila si ko je pametan, nešto novo. Ko je pametan, ovo je sačuvao u svojim kućama. A ko nije pametan, nažalost, se toga rešio. Luda noć. Luda ja sam momak na lošem glasu, ako si ti. Jeste žive? A ona kaže. Sve do sad. Sve do sad. Sami I ne znam što mi bi. Pa, to, tako šarenac kolega utiče na nas. Devojke. Šalim se. Hoćemo da vidimo prvo. Ajde da vidimo novu. Jo, ajde da vidimo, nismo ni mi videle. Slatka i malena. Nova sezona muzičkog show programa Luda noć. Opa! Dva tima i specijalni gosti pesmama koje najviše volite daju novi sjaj. Ne propustite pravu zabavu nedeljom uveče. Luda noć u 21. samo na prvom. Vi ne putujete nigde, vas dve, ni u Montevideo, ni u Ameriku. Ne, ne, ostajete na istoj adresi. One spavaju u košutnjaku. Snimaju u seriju. Ali mi u emisiji Luda noć nekako putujemo. Pesmom mi smo kroz epoke. Maštamo na. Je li sve ostalo isto što se koncepta tiče? Što se koncepta tiče, da, u terminu istom, nedeljom uveče od 21 na prvom programu Radio Televizije Srbije, ali novi hitovi, neki novi pevači i neki koje smo onako već probali, testirali u prvoj sezoni, pa su se pokazali kao dobri gosti, dobri izvođači, pa su ponovo sa nama. Mi kao domaćini smo isti. Mi smo odlični, pa smo ostali isti. Žak nam je bio, Žak Hodek, i bio je oduševljen kako je bilo kod vas, ali je mnogo bio raspoložen i u Šarenici. Stvarno? Da. Šta je pevao kod vas? Pa, kod nas je pevao dosta toga. On je do sad učestvovao u dve emisije. Tako da i narodnjake, i zabavnjake, i stranu, i domaće. Oduševio se Merimom kod nas, je li tako, Šarenici? Da, rekao je da je to njegova omiljena pevačica naše narodne muzike. To je dobro sa izvođačima koji dolaze u goste u emisiji Luda noć. Nekako imaju priliku da se oprobaju nekim žanrovima koji možda njima nisu srodni, ne pevaju inače takve pesme. Možemo da ih vidimo u novom svetu. U nekom novom izdanju, da. Maro, tu je najstariji član, odnosno najstariji od najmlađih iz tvoje porodice. Kako se ti, kako izgleda tvoj lud dan, ko ih čuva? Pa, znaš, mnogo mi pomaže, pomaže Svekrva. Zaista, da, i Svekar. A nije Ljilja Blagojević. Nije Ljilja Blagojević, da. Ali, evo, nisam ih... Danima smo ovde, što kaže kolega, spavamo ovde i nisam ga videla. Gde si kolega? Ja sam tu čekao. Ovdje premorao se, nego njega nisam videla. Nisi videla moga, ne kolegu. Najmlađeg nisam videla, ne znam, dva dana i onda sam ga povela sada. Imao je žarku želju da dođe ovde kod vas u Šarenicu. A može da dođe? Može, Đuro dođe. Pa, evo ga, dragi Đura. Da, ovdje smo gledalci. Pa da, oni imaju prizvuk. Negde povedete svoju decu, ako su ovog uzrasta, onda im date mobilni telefon i blog za crtanje. I rešili ste od 10 do 15 minuta. Ali posle toga niko nije siguran da će to tako i da se završi. Đuro, kome sam ja dao ime Đuka. Nemoj da se plašiš od ovog čike. Nemoj da se plašiš, uopšte imam dva metra. Kako su, i sabio sam dva čovjeka. Sabio si dva čovjeka. Ja imam ideju za put u Ameriku, a to je da povedete njih dve.
ali kažete da bude samo u jednom pravcu. Samo u jednom pravcu. I da vide Ameriku malo. Ne, ne, da svrate one. Vratit će se one, nego sam ja htio da vodim ludu noć. Šta ja da radim bez tebe? Pa ideš i ti sam ludu noć. Šaren, jednom kada je počeo da testira emisiju ovako mimo svog standardnog fokusa, to je sport, onda hoće svaku emisiju hoće da vodi. Pitaj Draganu, pitajte našu gošću Draganu, molim vas, gde je počela da na RTS-u? U kojoj redakciji? Pa znamo to već. U sportu. Pa normalno. To je prvo ludilo njenog života na RTS-u. Nezamenjivo, nezamenjivo. Mnogo vam hvala i srećno, i dobro to Montevideo, to znamo, kraj kalendara, srećno u Americi. A sad ćemo da slušamo trubače. Gde si, Slobodane? Još nećemo, ja sam kod mojih prijatelja uvek tu. Dobro, hoćeš da me upoznaš sa prijateljima. Nenada i Stefana Mladenovića iz Vranja. Iz Vranja. Šta rade inače? Gde vas mogu vidjeti? U Vranju, u okolini, u Beogradu, svuda? U Vranju, svuda. Muzika koju se bavite jeste truba normalno, ali neke posebne pesme, da, ne? Pa... Naše vranjske čučeke. Sad ćemo taj splet da čujemo čačečki. Sada ćemo da sviramo naš vranjski splet čučeke. Odlično. Hvala. Hvala vam što ste došli. I hvala i tebi mnogo. Hvala svim vranjancima, hvala našim gledalcima koji su bili danas sa nama. Sljedeći vikend da smo ponovo zajedno. Nemoj da neko fali. Nemoj da neko nije tu. Prijatno. Prijatno.